Pozdrav ljudi, pozdrav svima i dobrodošli u još jedan klip. Ne zaboravite da ostavite like na ovaj video, subscribeujte se na kanal jer znam da pola vas koji gledate moje videe niste subscribeovani na kanal, tako da obavezno roknite taj subscribe. I uključite sve notifikacije kako ne biste propustili i ni jedan sljedeći klip ili live. I hajde ljudi da probamo za ovaj video da dođemo na jedno 5000 lajkova ako želite još balkanske farme. I danas kao što možete vidjeti nalazimo se ponovo na našoj balkanskoj farmi. Danas kao i svaki dan imamo pune ruke posla, trebamo da se bavimo oko životinja, treba da se proda mleko, vuna, jaja, sve živo, tako da danas lagani kešicen ide na naš račun. Čolo, ti se već uputio da špricaš kukuruz, tako da slobodno ti rokendiši tamo, ja ću ovdje imati, brate mili, toliko posla. Ti ako završiš pre mene, molio bi te da dođeš da završimo to, jel, ne znam stvarno, ono, nije problem, katastrofa je. Nije problem samo ako budem gotov na vrijeme, znaš da imam koliko njiva imamo od prica, brate. Ja, još imamo sad i onu veliku, brate mili. Pa to je to, ali da duše ono, špricanje je dosta lagano, ono nije mala šprica, koliko imaš ono, 12 i nešto metara, ako ne i više. Ne znam, sad točno, brate mili, nisam je ovoga godinu dana dirao, ali evo sad ćemo špricati protiv nametnika i korova, tako da budemo sigurni da se neće ništa pojaviti u kukuruzu. Ja. A kad budem gotov, ako budem ranije gotov, normalno ću doći kod tebe ovdje. Može, ajde ti cepaj. Ili što da pješke pa se vidimo. Ajde, kao što vidite ljudi, imamo trenutno 82.000 eura, stigla nam je uplata od strane biogasa za onu silažu što smo prodali. Kukuruz znači još nije spreman za siliranje, tako da nećemo još silirati, ali zato trebamo mleko da prodamo, te ću morati da odem do šopa i da iznajmim cisternu. Neću još da kupujem zato što su dosta skupe cisterne, a mi ne prodajemo tako brzo mleko, nemamo puno krava, tako da mislim da je bolje da za sada samo iznajmimo to, tako da ću da se vratim na stari deo farme, da uzem IMT-a i da pokupimo tu cisternu. Znači treba da prodam i mleko i jaja i vunu, tako da bi trebali da imamo pa minimum preko 20.000 eura od toga svega, tako da ćemo preći opet 100.000, što je odlično. Sad, gde nam se nalazi IMTR-a, ja nemam pojma gde smo stavili. Ok, ovdje je Ursus. One eternity later. Ok ljudi, ispostavilo se da je IMT zapravo bio na novom delu farme, tako da sam se ja malo zeznuo i morao sam pešačem opet nazad, tako da veliki pozdrav za mene i za moje noge. Uglavnom idem do šopa i da iznajmim tu cisternu. Baš me zanima kako ćemo dobiti od mleka para, da li se to uopšte isplati, pošto za krave ima mnogo posla. Trebamo uskoro da napravimo i opet onu smesu, ali to ćemo poslije silaže, jer nam treba, jel te, silaža za to. A pazite, IMTR-a, ma nema, brate mili, prvi traktor na našoj farmi i nikad se nije pokvario. To vam govori nešto. Evo ljudi, radi se o ovoj cisterni, tako da ćemo sada da je iznajmimo. Pogledajte koliko je to cisterna, nije to maleno. Nadam se da će IMT moći to da vuče, mada s obzirom da smo vukli dvije pune čeze, mislim da će ovo biti lagani posao za IMTR-u. Znači ova cisterna ima kapacitet 8 tona. Nadam se da ćemo uspjeti celu da je napunimo. Evo ga ljudi, čola sa špricom. Verovatno ide da napuni fertilizer. A vidi, ove komšije još nisu pokupile ove bale. Ja ne znam kako mogu tako da stoje tu. Ja ne znam stvarno. Nema taj narod, ja ne znam ovo. Katastrofenzi, umjesto da se ugledaju na nas kako mi radimo, oni tamo nešto. Evo ljudi, uspjeli smo da napunimo celu cisternu i ostalo nam je još negde oko 2 tone mleka. Tako da ću otići odmah ovo da prodam. Također sasvim ok cena, trenutno je negde oko 2000 eura i imamo 8 tona, znači to će da bude oko 16.000 eura samo za mleko, što je iskreno brutalno. Također trebamo da prodamo i vunu, a trebamo da prodamo i jaja. Da ću morati tri put idem na isto mesto. Joj ljudi, definitivno trebamo uskoro da uzmemo neki kamion ili neki pickup da možemo ta jaja i tako te gluposti da ubacimo i autom to da prodamo, jer ovako je stvarno jako zeznuto sa traktorom kad morate da idete tamo vamo stalno. Više se umorite nego kad radite na njivi. Ali ljudi, kad budemo krenuli s ovom silažom na svakoj njivi, to će bude pravi biznis. Znači tu pare ima da lete, ali trud se isplati. Mada za sada ja bih rekao da su nam ovce bile najprofitabilnije, zato što smo dosta više vune dobili nego mleka, a i skuplja je vuna. Tako da mislim da su nam ovce trenutno najprofitabilnije, a i samo trava i voda trebaju da bi ih hranili. Tako da ono, definitivno su ovce top stvar. Doduše ni krave nisu loše, jel, dodatan profit. Sada ćemo da vidimo koliko ćemo dobiti para od ovog mleka. Ajmo da vidimo. 3 tone smo već prodali. Da li ćemo se popeti negde blizu 100.000? Op. 93, 94, 95. Kao što sam je rekao, 16.000, 16.500 preciznije. Tako da, odlično, 95.000 i 600 imamo.
E sad idem da vratim ljudi ovu cisternu u šop i da pokupim onu prikolicu što je čola bio utovario vunu i da to odem da prodam. Do duše mislim da imamo još jednu paletu vune spremnu tamo kod ovaca, tako da ću i to da utovarim i da idem to da prodam. A pogledajte ljudi kolika je ova njiva ovdje. Pa ja ne znam šta je, ja mislim da je ovo ljudi najveća njiva ovdje kod nas. Jednog dana će ta njiva da bude naša. Pazite vi koliko je to. Ovo je enormno. A vidite vi našeg IMT-a. Baš nam je cakan. A što ovi ljudi imaju bala, pazite vi ovo je. Nema, radilo se izgleda. Evo ga, stigli smo do šopa. Sad ću ja da ostavim ovdje ovu cisternu. Ostavio sam cisternu ljudi, idem sada na novi deo farme da zakačim onu prikulicu sa vunom i da to isto prodamo. E sad ne znam koliko ćemo tačno dobiti para, jer ne znam koja je cena, to isto trebam da vidim. Cena i nije baš nešto, ispod prosjeka je, ali šta je tu je ljudi, moramo da se otaracimo te vune da nam se to ne upropasti. Tako da ćemo prodati to sve, svakako proizvodnja vune nenormalno dobro radi. Tako da mislim da čak ne bi bilo loše da uskoro uzmemo još ovaca, da nam to još bolje ide. E sad ne znam na koju stranu je čola, aha, morat ćemo s druge strane da odemo zato što nam je tamo priključak. A pogledajte ljudi, utovarivače naše. Aha, nema ljudi zezanja, za sljedeću si lažu je sve pripremljeno, znači ima sve da bude picikato. Šta i mislite ljudi, napišite mi u komentarima šta bi bilo najpametnije da uzemo što se tiče životinja, da li da uzemo ponovo ovce ili krave ili da dodamo još svinja. Također ne bi bilo loše da uskoro uzemo i konje. Šta i mislite o tome, da li da kupimo konje, napišite mi dole u komentarima. Znači ovdje imamo 6 paleta, jedna je skoro pa puna, znači imamo 5 punih i ovdje imamo jednu punu i jednu koja je, da kažemo, samo 1/4 puna, tako da ćemo imati ukupno 7 punih. Utovario sam ljudi sve, znači kičma, samo što mi nije pukla, ali dobro, šta se radi. Sad ću da dodam i ove bale kod ovaca, jer mislim da im treba još hrane, samo ne znam ko je ovo zatvorio, da je otvara i to. Tako, ostavit ćemo im malo trave, jer mislim da će im trebati, također ne bi bilo loše i da im dodamo vode. Nema ljudi, morate da se pazite za vaše životinje. Nije ovo bilo kakva farma. Ok, to je to. Više im hrane ne treba. Tako da smo sa ovcama GG. Evo da uđemo da vidimo šta rade. Po desi bre. Nemamo one hasa i ovdje. Boli ih uvo. Imamo još one bale od kad ikad kad smo napravili i još to nismo iskoristili. Mislim da definitivno trebamo da uzemo još ovaca. Ne znam, eto vi mi predložite u komentarima šta da kupimo. Ali ja mislim da su ovce top stvar. Pogledajte koliko paleta imamo. Znači, neverovatno. Idemo sada sve ovo da prodamo i mislim da ćemo isto imati negdje otprilike oko 16.000, isto kao što smo imali i sa mlekom. Ali morate da imate u vidu da smo već prodali nekoliko puta vunu, a mleko samo jednom. Trebali bi i tu cisternu da uzemo, da je ne iznajmljujemo, ali jako je skupa, 25.000 za cisternu, mislim da je to stvarno velika cena. A nismo uspjeli da nađemo nikakvu polovnu, jer ljudi to ne kupuju ovdje. Evo ljudi, skrećemo lagano ovdje, tu se prodaje vuna. Baš me zanima koliko ćemo dobiti od ovih paleta. Ajmo, ajmo IMT-ero, šta je bilo? Mala uzbrdica, odmah neki problemi. Ma nema, joj. Era on to sve. Evo ovako, sada ćemo ovo sve da gurnemo tamo da se proda. Tako, tako, lagano, nek se to prodaje. Po paleti smo dobili oko 1.500 eura. Tako da smo sada trenutno na 106.000 eura. Kao što sam rekao, bit ćemo preko 100.000. Znači, dobili smo negde oko 11.000 eura za svu ovu vunu. Što je sasvim ok, s obzirom da smo prodali već 3 puta, ako se ne varam, vunu, punu prikolicu, tako da smo zaradili duplo više, ako ne i 3 puta više, nego što smo zaradili od mleka. Ali dobro, opet, kad bi mi dodali još krava, to bi bila top stvar. Također da dodamo još ovaca, to bi tek bila dobra stvar. Ali trebamo opet iznajmiti onu prikolicu što prenosi te životinje, jer to isto nemamo kupljeno, a iskreno to nam i ne treba, jer ne kupujemo životinje svaki dan, tako da to je samo bacanje para po meni. Ali mislim da ćemo da se oponovimo kada završimo sa tom silažom, jer smo doslovno na svakoj njivi posadili kukuruz, tako da mislim da ćemo imati preko 200 tona silaže, što je odlično. I sa parama isto nismo kratki kao što smo bili pre, tako da ako nešto se zezne ili pokvari ili treba nešto da se kupi, mislim da smo sa time ok. Sada ću ljudi u ovu istu prikulicu da stavim jaja, da prodamo i ta jaja, da nemamo više zezanja sa time. Trebamo otići i do onog starog kokošinca, mislim da i tamo
tamo imamo isto 2-3 palete. Ne znam ni da li je čuvala uopšte prodavo tamo sa te strane. A pogledajte ljudi, ovdje smo imali 4 palete. Doduše ovdje smo i prodavali nekoliko puta jaja. Mogli bismo još kokošaka da uzmemo, one nisu skupe, a relativno se lako održavaju, znači treba nam samo pšenica i voda i to je to. Evo ljudi, stavio sam te palete, idem sada do starog kokošinca i da tamo isto vidimo koliko imamo paleta, jel? E, kad se setim kad ovdje ničega nije bilo, a sad imamo i ovce i kokoške i krave i sve. Ma nema ljudi. Ali zato ljudi na farmi nikad nije dosadno, uvijek imate nešto da radite. Čudo da neko sad ne prelazi ulicu, ja evo ne mogu da verujem. O, gdje si bre? Vidi ga mališa, čeka tu. Evo nas. Šta je ovo bre? Pa koliko ovdje mi nismo prodavali, ja mislim od početka ovdje. Ne znam da li je čola prodavala, pogledajte koliko se jaja nakupilo. Odlično, odlično. Ne znam stvarno koliko ćemo dobiti para od svih ovih paleta, ali ovo je brutalno. Nisam znao da ovdje ima toliko ovih paleta, znači. Znači od ovog malog kokošinca smo dobili pa sigurno jedno 3 puta više paleta nego na onom novom. Izgleda su se ove kokoške ovdje baš bacile na posao. Biće ljudi paricem, baš me zanima koliko ćemo dobiti za sva ova jaja. Evo vidite, čolu tamo šprica, a će to lagano da završi. To je realno jedan od najlakših poslova na farmi. Znači 12 koliko metara ima ona šprica i samo idete lagano po njivi i to je to, čiča miča, gotova priča. Realno ništa lakše, ali dobro, dosta je radio ovih dana pa sam mu prepustio taj lagani posao. Sad ćemo mi samo ovdje malo da to sredimo sve, da ne bude baš razbacano. To je to, sad ćemo to sve da zavežemo i idemo ljudi da prodamo ova jaja. Znači prodajemo na isto mjestu gdje smo prodavali i vunu. Baš me zanima koliko ćemo dobiti para za ova jaja, znači 106.000 trenutno imamo. Imamo sigurno jedno, pa, 20-ak paleta možda. Možda malčice manje. Kao što znate, trenutno nismo ni u jednom kreditu, nemamo dugove, tako da sa tim smo sve čisti, što je top stvar. Tako da mislim da čak uskoro možemo da uzmemo i neku novu njivu. Sad, koja bi bila najpametnija da se uzme, ja stvarno nemam pojma. Ja mislim da je 67. najbolja opcija. Vi mi napišite u komentarima šta vi mislite, koju bismo njivu trebali sljedeću da uzmemo. Moj predlog je 67. i da je spojimo sa 66. i da imamo jednu brutalno veliku njivu. Evo ljudi, stigli smo. Sada ćemo ovo lepo sve da kopčamo. Gasi motor, nema da se troši gorivo. Sad ćemo ovo sve da prodamo ljudi. Zapravo zeznuo sam se, ne prodaje se tu, nego se prodaje ovdje. Tak da da. Evo ga, otišlo je sve sem ove jedne. Znači ova jedna se ne da. Gledaj, ajde, ajde, evo ga. Znači dobili smo skoro 10.000. Znači dobili smo negdje oko 9.100 za 17-18 kutija, što je odlično. Znači trenutno smo na 115.000, prodali smo sve što smo imali što se tiče prinosa od životinja. E sad, ne znam šta ćemo sa svinjama, da li da prodamo neku svinju ili ne. Trenutno imamo 7 svinja, mislim da ne bi bilo pametno još da ih prodajemo, ali koliko vidim svinjama fali vode, znači doslovno ostalo im je možda 15 litara vode, to im nije ni za ovaj dan, tako da ću morati odma da uzmem cisternu i da sipam svim životinjama vode, da budem miran, da ne moram stalno da pazim o tome, nego napunimo sve do kraja i da budem miran nekoliko dana. Moramo prvo da ostavimo ovu prikulicu. A i ova njiva mi se isto jako sviđa. Ja mislim da je ovdje bio posađen pamuk, ako se ne varam. Pamuk još nismo radili, tako da bi to isto trebali uskoro da probamo, da vidimo kakav je tu profit. Mislim da je tu dobar profit, ali moramo da uzmemo mašineriju za to, a ona baš i nije jeftina. Evo ljudi, ostavit ćemo ovdje prikulicu gdje je i bila. Samo da zatvorimo vrata. Takoc. A ti, IMT-ero moja, ideš lagano da zakačiš cisternu. Evo nam je ljudi cisterna ovdje pored John Deere-a. Imamo 1000 litara vode tu, tako da ćemo da sipamo još vode. Sad imamo 3000 litara. Sad ćemo prvo da dodamo kravama, pošto su nam tu najbliže. E sad, ne znam tačno koliko njima vode treba, mada mislim da ćemo sve da potrošimo. Morat će da idem okolo. A pogledajte ljudi, ovaj put što smo napravili. Ma nema bre, topčina je. Tako, kad napunimo još ovdje silažu, joj, kako će to da izgleda. Znači, krave, nemojte ni da pomišljate da izađete. Moram samo polako da ih ne zgazim slučajno. Tako da im sipamo tu vode. Dobro je, dobro je, vodu samo da sipam, ajde. Ohoho, ode sva voda. Bome. Ok, sad sam proverio, znači skoro pa je puno, tako da mislim da kravama više ne treba. Gle, ne bi se one sklonile da meni olakšaju posao, pa nema šanse. Da zatvorimo mi to lepo, da nemate vi kuda. Ne moram još i o tome da brinem. Sad ne bi bilo loše da dodamo još i ovcama i svinjama. Svinjama pogotovo, jer doslovno skoro pa da ni nemaju vode.
ode. A uskoro bi mogla koja svinja na ražanj da ode. Ajmo cisterno, idemo Niš. Sad ne znam za ovu novu silažu što budemo radili, da li da kupimo neku veću prikolicu. Mislim da to ne bi bila loša ideja sad kad imamo para. Evo ga, napunili smo vode. Idemo sada do svinja. Da uzmemo neku malo veću prikolicu, negde 30-40 tona da može da izdrži. Jer sada imamo previše kukuruza i morat ćemo stalno da idemo s one dvije prikolice tamo vamo. Tako da stvarno ne bi bilo loše da uzmemo neku malo veću prikolicu. A će svinje sada susreće kad im dovedem vode. Znači one kuda su bile u pustinji. Nema brate, tražile kaktus da prežive. Jele one škorpione. Evo vama lagane vodice. Gledajte kako se to puni. Evo ga, napunjeno. Znači koliko im je uopšte trebalo? Koliko uopšte stane tu? 1400 stane. Moramo samo polako da se izvučamo odavde jer nemamo baš puno mesta. Jesu to meni činili su ove sadnice malo porasle? Ne znam. Ali ima vremena ljudi dok to poraste. Ali nadam se da će nam se i to isto isplatiti. Jer smo cijelu njivu pretvorili da kažemo neki drvored. Planiramo ljudi uskoro da otvorimo i neki voćnjak. Da kupimo već postojeći. Mislim da to ne bi bila loša ideja. Da nam bude to neki pasivan biznis. Da ne moramo stalno da brinemo o tome. Sad ću napuniti ovu cisternu i ostavit ću je tamo gdje sam je i video. Nek bude ona odmah napunjena. Da ne moram da mislim sljedeći put kad budem davo životinjama da ponovo punim. Nije 3 tone nešto puro, pogotovo za krave, krave, loču, vodu, samo tako. Ali otam potom. Za sad je ova cisterna sasvim dovoljna. Evo ga, ostavili smo cisternu. Imam još jednu stavku da uradim. Ime koje ćemo da izaberemo za panj jeste Petar Panj. Vjerovatno znate za Petara Pana, ali ovaj naš panj će da se zove Petar Panj. Tako da, svaka čast onome koji je to napisao, vrlo kreativno, bilo je dosta dobrih imena. Ali, kao što znate, imamo još jedan panj, koji isto ne možemo da sklonimo. Tako da, dole u komentarima pišite ime za drugog panja i možda baš vaše ime izaberemo. Tako da, dajte predloge u komentarima. I ljudi moji, to bi bilo to što se tiče ovoga videa. Ako ste uživali, ako želite još balkanske farme, obavezno ostavite like, share i subscribe. Uskoro ide brutalan klip sa ovom silažom što budemo radili. Imaćete link Čolinog kanala dole u deskripciji, tako da roknite mu subscribe, sljedeća epizoda ide kod njega. A mi se vidimo u nekom sljedećem klipu ili live-u. Pozdrav svima!